I pozdrav svima, ja sam Filip, YouTuber i evo vidite, danas igramo Minecraft SkyWars. Igrao sam već u jednom klipu i pričao sam šta je to. I evo, da ne bi više dužio, idemo. Ovako mi je uvijek neki bug kad stanem. Neću ništa da uzimam. Kako volim, pogledajte kakav je ugalj. Ako niste vidjeli, vidjet ćete posle. Deset, 5, 4, 3, 2, 1. Evo ga. Krenuli smo, idemo gore. Brzo, ajde, penji se to, čovječe. Evo, ovdje imamo kovčeg, 32. Ova, dobro. Ovako. I ovdje imamo još jedan kovčeg, da imamo što tu imamo. I haha, imamo 30, pa dobro. Odlične stvari smo dobili. One stvari što, mislim, uvijek dobijem. Onaj će da me skine odavde, pa zbog toga se plašim. A ne! Ljudi moji, ovdje sam pao bez razloga. Uplašio sam se i nema veze, evo. Igrat ćemo još jednom, ali evo sada ćemo da pokušamo da ne padnemo, znači za ostrava. Zašto sam krenuo da držim shift i slučajno sam kliknuo V. Evo, šta bi mi mogli ovdje da uzmemo? Uzmi i neće. Mač, evo ga. Uzmemo kapu, ovo. I ovaj mač da stavimo ovdje. Pickaxe, odnosno. Evo, ovu mapu isto mrzim, znači ne znam zbog čega. Evo za 10, 5 sekundi, 5, 4, 3, 2, 1, 0, pip, evo ga. Evo, penji se gore. Šta bug ovo? A nije bug, dobro. Evo, uzet ćemo ovo. Nismo dobili 10 jabuka, dobro, evo ih. Nismo dobili ove blokove što smo malo pre dobili. I evo idemo upak ovdje gore na drvo. To! Irona! Iron smo dobili. Dobro. Šta smo mi još dobili? Evo dobili smo ovo, kosku, 2 ove i 10 jabuka. Evo, sad ćemo to da uzmemo, ovo neću. Evo, ovo ću ipak samo da nađem gdje je da pokupim i da stavim ovdje. Jer ko dođe na ovo ostrvo nek pokupi, pošto meni ovo ne treba. Ovo ima. Šta sam htio sad? A da. Htio sam ovo drvo da srušim, pa da počnem da gradim kanal. Ljudi moji, pogledajte već koliko su njih pali. Ovo nekoliko puta mora da udarim jer što drvo mi se vrati. Evo, ostalo su još 4, a tek smo počeli. Već su se fajtali, samo ja nisam.
Ovo drvo me nervira kad moram više puta. Evo ga. Konačno samo da ja... Aha, šta je ovo? Nešto sam... A da, ovo... Merde. Ja sam već, kao što sam rekao na početku, jednom snimao SkyWars i prvo mi se nešto zeznulo. Nešto, kako se zove... Zeznulo mi se jer prvo kad sam izbacio YouTube bilo je nešto blokirano. Pa sam nekako odblokirao, ne znam kako. Ako to niste gledali, pogledajte. Sve mislim da ću ovdje da panem s ostrova, ajde držit ću shift. Držat ću shift. Čoveče, šta je ovo? Evo, nadam se da smo... Evo, idemo dole u sredinu. Neće nešto se stavi, ljudi moji, ovo, pogledajte. Aha, evo ga. Evo ovo. Koliko smo stigli? Pa, izgleda kao da smo blizu stigli, ali neću kažem, pogledajte koliko smo stigli, zašto to uvijek kad kažem neko me pogodi. Mnogo je glupo ovaj. Još jedan je pao, onaj što me mene gađao. Evo već smo. Već su trojica ljudi moji ostali, a nadao sam se da će baš dugo trajati partija. Pošto mi je pre trajala, igrao sam dosta baš. Igrao sam 3 partije i baš dugo mi je. Evo, stigli smo do ovog ostrva. Neću da upadnem u lavu, jer ovdje... Trči! Ljudi moji, nemoj sad da umrem, ne! Ljudi moji, gotov sam, ne! Ajde, odigrat ćemo još jednu partiju i to je to.
Kako ovako uvijek upadnem u lavu. Eto ljudi moji, zbog čega mrzim ovo ostrvo. Daj Bože da mi sad bude normalno ostrvo. To ljudi moji, ova mapa je mnogo dobra. Stavit ćemo sad. I da, nisam vam rekao da ću da vam ostavim link od ove mape, tako da ćete moći da igrate. Ohoho, Iron, to. Evo. Evo, 10 jabuka. Ne može me dohvati. Ali kad bude me dohvatio... Ljudi, ima jednoga zlato dole. Evo. Ali šta će meni zlato kad... Ubili smo ga, to. Real life, to, Mike. Oh, good. Šta pričam, nem blage veze. Pukao sam malo, da vam kažem. Vidite koliko dugo nisam pričao, zašto, ne znam, prosto sam navikao da ćutim kad igram neku igricu. Ali eto, pokušat ću da...
stigli smo i do ovog ostrva. Šta je on to ovdje ostavio? Kosku. Pa i ja bi ostavio, ali kad je već ima ovdje, što da je ne uzmem. Šta bi ovo? I to, ljudi moji, pobedili smo i to bi bilo to za ovu epizodu. Obavezno me lajkujte, šerujte, komentarišite. Šta bi još mogu da vam kažem? Osim, čao!